Danas pravimo sok od čuvarkuće i meda. To je stari narodni lek za bronhitis koji je namenjen za čišćenje pluća i lakše izbacivanje sekreta. Čuvarkuća i med kao lek koriste se za ciste i miome, hemoroide, bolne zglobove, upaljeno grlo, pomažu i kod upale uha, a kada im dodate limun, dobijate moćni preparat od 3 sastojka za prirodno čišćenje creva. Sok od čuvarkuće priprema se za manje od 10 minuta. Pije se do 3 kašike dnevno i to pola sata pre svakog jela. U nastavku videa otkrite za šta je sve dobra čuvarkuća i kako je sve možete upotrebiti. A tamo vas čeka i ovaj fenomenalni recept. Krećemo. Jedna od najlekovitijih biljaka koja raste na našem podneblju upravo je čuvarkuća. Ova biljka je gotovo neuništiva. U stanju je da pregura i najteže suše i visoke temperature, jer u svojim zadebljalim i mesnatim listovima uvek ima rezerve vode, pa tako preživljava. Preporučuje se kod svih vrsta upala i bolova u telu. Mast od čuvarkuće je više namenjena za spoljnu, dok je sok za unutrašnju upotrebu. Ono čime ćemo se danas baviti je upravo taj sok od čuvarkuće. Hajde da najpre vidimo kakav je njegov lekoviti sastav. U soku iz listova nalazimo jabučnu i mravlju kiselinu, kalcijum. Prisutne su manje količine smole i biljne sluzi. Tu su tanini, kao i alkaloidi u tragovima. Svi oni imaju pozitivno dejstvo na imunitet i često se daju kao preventiva kod malignih oboljenja. A zašto danas baš pravimo sok od čuvarkuće? Koja su njegova glavna lekovita svojstva? Poznat je kao narodni lek za uhobolju. On će delovati bolje i od nekih kapi iz apoteka, naročito kada je u pitanju upala srednjeg uha. Sve što treba da radite jeste da nakapate malo čuvarkuće u uho i pustite da deluje. Nakon par minuta okrenite se na stranu i pustite da vam iscuri taj sok iz uha. Čuvarkuća je potpuno bezbedna za korišćenje. Ona će rastvoriti tu suvišnu smolu, to jest cerumen u uhu, i smanjit će postojeće bolove. Sok od čuvarkuće i meda kao lek za bronhitis. Uzimajte svakoga jutra po kašiku soka od čuvarkuće i sve to ponovite još 2 puta tokom dana. To će vam razbiti taj nataloženi sekret u plućima i pomoći vam da lakše izbacite šlajm. Neko je u stanju i da pojede par svežih listova, ali naša preporuka je ipak da uzimate sok i to 1 do 3 kašike dnevno. Čuvarkuća, med i limun imaju još jedno jako korisno dejstvo. Naime, oni će vam ubrzati metabolizam, pokrenuti probavu i temeljno pročistiti creva od bakterija, virusa i parazita. Ukoliko imate probleme sa hemoroidima, koristite kombinovanu terapiju. Spolja nanosite mast, a iznutra sok. Čuvarkuća kao lek za želudac ima izuzetno dejstvo. Umirit će ga i lakše ćete provariti hranu. Žene koje imaju ciste na jajnicima i miome na materici treba svaki dan da uzimaju po 3 kašike ove mešavine. Taj recept naročito ceni ruska narodna medicina. Sok od čuvarkuće se koristi i kao umirujuće sredstvo kod depresije i nervne napetosti. A sada sledi naš glavni recept. Evo kako se pravi sok od čuvarkuće, limuna i meda. Biće vam potrebno 180 g svežih listova čuvarkuće. Tokom leta je čuvarkuća puna lekovitog soka, tako da vam je ovaj period sada idealan za pravljenje napitka. Od listova se može napraviti mast, melem, tinktura, a priprema se i ovaj čuveni napitak. Mnogo je opcija, zato iskoristite ovaj period. Treba će vam i 2 decilitra sveže ceđenog limunovog soka. Za to će vam biti dovoljna 4 cela limuna.
najbolji vam je organski uzgojen limun. I na kraju 500 grama meda. Mi smo i ovaj put koristili bagremov med, ali vi možete upotrijebiti i bilo koji drugi, nećete pogrešiti. Priprema recepta korak po korak. Nakon što naberete čuvarkuću, odmerite na vagi 180 grama svežih listova. To vam je jedna puna posuda. Prelazimo odmah na limun. Presecite svaki na pola i iscedite sok pomoću cediljke. Ono što je važno reći za limun jeste da se jako dobro slaže uz sok od listova čuvarkuće. Pojačava im dejstvo i pogotovo se dobro pokazao za brži oporavak nakon respiratornih bolesti. Osim toga ubrzava metabolizam i pomaže lakše varenje hrane. Zajedno, čuvarkuća i limun deluju u borbi protiv infekcija i smanjuju lučenje želučane kiseline. Od 4 cela limuna dobit ćete oko 200 ml čistog soka. To vam je i potrebna mera za ovaj današnji recept. Kako iscediti čuvarkuću? Za taj naredni korak vam treba blender, ali pre nego što ubacite sve te listove u njega, važno je da ove veće listove prelomite na pola i tek tada ih izručite unutra. Čuvarkuća je jako dobra za podizanje imuniteta, a naročito sada leti kada je puna ovog lekovitog soka. Odlično se pokazala i za upaljene desni i pomoći će vam kod svih infekcija u usnoj duplji. Kada sve te listove prepolovite, bit će vam puno lakše za blendiranje. Sada preko njih naspite limunov sok i uključite blender. Ovo vam jako brzo ide. Treba će vam svega 30 sekundi da se to fino samelje. Dobit ćete oko pola litre gustog zelenog soka od čuvarkuće i limuna. Njega potom izručite u pola tegle bagremovog meda. Sve to mešajte sa drvenom ili plastičnom kašikom neko vreme. Evo koja gustina vam treba. Ovaj sok od čuvarkuće je sjajan, gust je i koncentrovan. Sada je potpuno spreman za konzumaciju. Zatvorite teglu poklopcem i čuvajte je u frižideru. Svakoga dana pijte po 1 kašiku, pola sata pre glavnih obroka i ima da pucate od zdravlja. Obavezno pogledajte i recept za čuvenu mast od čuvarkuće koja leči bradavice, opekotine, kurje oko, ekceme i sve druge probleme na koži. Klikom na ovu sličicu pokrećete i taj video. Želimo vam dobro zdravlje. Pozdrav!